Znao sam. Znao sam da je anđeo. Pogrešno zaključujemo da rad u jednom muzičkom žanru isključuje drugi. Pravi se jaz između takozvanih zabavnjaka i narodnjaka, ali kada se stručna ekipa spoji, onda nastaju pravi muzički hitovi, filmska muzika koja se pamti i pesme za sva vremena. Zapravo mi je najzanimljivija reakcija ljudi koji mi kažu: jo, kakva čudna kombinacija. Ja ih pitam zašto je to čudna kombinacija. Pa kaže, ti si iz pop muzike, a Šaban je iz narodne muzike. Kažem, da. A šta sam ja po struci? Oni kažu, pa kompozitor. Ja kažem, pa kompozitor mora da zna da napiše sve. Po meni i po mojim standardima, kompozitor može da zna da napiše i narodnu, i pop, i rock, i heavy metal, i funk, i soul. A ja stvarno, evo, 25 godina se bavim ovim poslom i smatram da sam do sada dovoljno sazrela da mogu napišem i narodnu pesmu. Aleksandra Kovač već drugu sezonu stvara muziku za popularnu seriju Ubice moga oca. Kaže, uspešno, jer ima veliku slobodu reditelja Gage Antonijevića. Rezultat je i pesma Nemam više nikoga, koju je otpevao veliki znalac narodne muzike Šaban Šaulić, a aranžman kreirao Aleksandar Sofronijević. Autorka teksta i muzike posebno ističe svoju radost. Saradnja sa Šabanom bila božanstvena. Ja sam radila sa najvećim zvezdama i Hrvatske i Bosne i celokupnog regiona, ali ovo je bilo jedno vrlo autentično iskustvo, jer je Šaban pre svega legenda. On je čovek koji sa sobom nosi i iskustva i stare Jugoslavije i sve pesme koje je napisao i ispevao, tako da je bilo veliko zadovoljstvo i posle mi je rekao, izašao iz studija kada smo snimali pesmu i sad on prolazi kroz strofu, refren i izlazi potpuno mokar i kaže: Aleksandra, napisao sam mnogo pesama u svom životu, ali ti si me najviše namučila, jer je teška pesma i vokalno je zahtevna i emocionalno, i ljudi koji su čuli i vidim i po komentarima na YouTube-u i ovako ljudi iz posla i od uopšte publike, da je teško u smislu da za srce udara i negde ljudi doživljavaju kao jako tužnu i dramatičnu, ali u njoj uživaju i već je naručuju u kafanama, što jeste point. Hej, nemam više nigde nikoga. Poređenja našem narodu nisu strana, pa tako i u ovom slučaju komparacija sa pesmom Halida Bešlića Ja bez tebe ne mogu da živim. Međutim, takva poređenja kompozitora ne smeju da opterećuju pri novim stvaranjima. Ovo je potpuno različita pesma, različiti izvođač i ja moram da kažem da je bilo vrlo zanimljivo. Ja sam, kada mi je Gaga Antonijević, režiser, rekao da treba da napišem narodnu pesmu, kafansku pesmu, ali pravu ozbiljnu stvar za ovu seriju, ja sam kao neko ko analizira muziku, ko piše o muzici i stručno i ja radim i akademske, pišem akademske radove i u mnogim času pisima i tako dalje, ja sam započela jednu vrlo ozbiljnu analizu onog najboljeg od naše stare narodne muzike i tako i nastao video serijal Aleksandar peva narodnu muziku, jer sam 2-3 meseca bukvalno provela slušajući sve od Silvane, Tome Zdravkovića, svih pevača koji su ikada nešto dobro snimili i kompozitora koji su nešto dobro komponovali u narodnoj muzici. Ja sam shvatila da uživam pevajući te pesme i video serijal je nastao na taj način, a meni je koristilo to iskustvo da zapravo mogu da napišem pesmu kao što je Nemam više nikoga. Čini se da nema čoveka koji nema svoju omiljenu kafansku pesmu, ko ne voli da je zapeva. Muzika nam je često veliki izlaz, ali ne samo nama, već ljudima koji je žive i stvaraju. Muzika oslobađa. To je ono što je broj jedan. Muzika
vas oslobađa svega onoga što osjećate i dobrog i lošeg, znači negativnih i pozitivnih emocija, jer je to pražnjenje, pogotovo ako se bavite izvođenjem muzike, ali naravno komponovanje je upravo to. Neko vaše prenošenje određenih emocija koje osjećate na određen način. Hej, nemam više nigde nikoga. Sklopi mi oči.